Ovo je dobro rečeno. To je Noam Chomsky zvao strategija napravi problem pa ponudi rešenje. Jedna od onih čuvenih njegovih 9 strategija, ne njegovih, neko koje je on citirao. Znamo vas bolje nego što sami sebe znate. Krivicu za meni, emocije zameni krivicom, zatim infantilizacija, guranje mediokriteta i najvažnija, malo je pokupio je Sun Tzu, ali to su te moderne strategije, Vladimir Volkov i moji Bataljev su o tome pisali, znači to je ona napravi problem pa ponudi rešenje. Da, tačno je to i ja isto mislim da će pokušati da naprave neki problem, pošto su videli da je sad ovo otpušteno, da su ljudi progledali, Srbija je progledala. Teško će sada biti sa tom pričom vratio se virus, jer je svet rekao da se neće vratiti. Također su rekli da vakcinacija nije obavezna. To je jako bitno da znaju naši ljudi. Član 5 deklaracije Ujedinjenih nacija kaže niko ne sme da vam pipne telo bez vašeg odobrenja. To ljudi da znaju. E sada, oni će svakako pokušati taj nastavak inženjeringa, znači nastavak stvaranja straha u populaciji. Pošto su gubitnici, oni će dobit će izbore, ukrašće ponovo izbore, ali su u suštini gubitnici koji neće trajati. I toga su verovatno svesni, bar oni inteligentniji među njima. Može da se desi da se napravi scenario haosa ili scenario nekakve velike svetske zavere, šta ćeš više zavera, imaš koliko hoćeš u svetu, pa da se to iskoristi, da se Srbija spasava od toga, da se ponovo zategne narod, zatvore granice, zatvore u kući itd. Sve to moguće, ali ja samo ne želim ovo da kažem. Ja lično mislim da to više ne može uspeti u ovom narodu. To je gotovo, taj film više nećemo gledati. Ovo je sad dobijena vakcina, svi smo je dobili. Sad smo imuni, jer smo videli šta rade. Kad ste imuni, ne mogu vas dva puta prevariti. Koga prevare dva puta, to je sad sudbina.